Želim da u ime nagrađenih da se zahvalim na ovim velikim priznanjima, pogotovo što se radi o oblastima koje su i te kako u ovom trenutku potrebne ovom gradu, pre svega informisanje, i moramo, ja smatram da je ovo priznanje svima nama koji radimo u informisanju Pirota i o Pirotu. I pozorište jeste uvek bilo najmanje u Srbiji, ali sa najvećim delima, i moramo da očuvamo i da ojačamo te dve oblasti ako želimo da i ovaj naš Pirot i dalje bude uzor po mnogo čemu u Srbiji. Hvala vam.